Martina. Ale nie jest to twoja. Jsem prošla kres Sarajeva. Co tam píše? Palmal. Aha. Mama, sedi malo s nama. Kako neću, ne? Što? Malo. Malo crsnula i gas odmah u gazinu. Nije, nema šta. Ispoštovala nas sa sobom. Nema šta. Kaj ćemo ponedjeljak, ja neko, rodni, ovaj, ne, 5-7 po koji po hiljadu. Od njih dvojice ćemo uzeti od jednog po hiljadu i dati Mariji, brat. A ovo imamo ti ja po 500, dogovoreno. Ma uzmi sve, meni ništa ne treba. Šta da uzmi? Pa ja da šta će mi 500 dinara? Nemam šta uzeti, imam uzeti. Ja sam pošla žurku caru podelila 8-9 hiljada. A mora Mariji dati 1000. Pa dobro. Imamo i ti ja 1000. I te po 500 uzmi. Koga briga i uzmi ti, boli me kurac. Uzmi ti. Šta imamo od 500? Ili ti je uzela ili ja, boli me kurac. Ne moš igrat, ne moš, ne, šansi, ne vrijedi igrat tamo. Što se gubi jedan ovaj... Što, Kropijer, što se gubi, ne razumijem što se gubi posle 2 sata, ne kapiram to, to ne mogu shvatiti. Kako se gubi? To neko... Nema čovjeka, uvijek ode jedan na nije. Trebaju 2 stola biti čovječe do kraja. Ne razumijem što nema čovjeka, to mi nije jasno nikako, da Bog da umru ako mi je jasno to. Bolje da budu 2 čovjeka, jače, vjerujte, moćnije, mi bi išli na drugi 100 i ima našu priču. Ne možeš ovako 100 ljudi, 100 čudi. Hoćeš da prestaneš više kocke da pričaš? Ja Bog vjerova da sad poraže doće se. A ti nagrala, ne si? Da. Šta? Pita me. Čaj, dobro, ti nisi pila alkohol. Ja ne pijem alkohol. Pa gdje si Zola? Evo me. Ajmo. Ćemo ići? Šta? Sad ćemo, gdje ćemo? Gdje da idemo? Ne, nemam pojma. Sjedit ćemo tu malo. Ne znam, mislio sam se preskučio. Nemo što ćemo da jedemo. Pa ja da pravim ovo, imaš li? Imamo i mi. Svašta, ne vidimo, zajedno da jedemo. Šta će jesti? Ko? Nećeš valjda da spavaš? Neću, ali neću sigurno ni biti budan do 6 ujutro. Ako ne možemo napraviti večeru, nema što, to ti je bok suzu. Nema tu sreći kakvi. Još ti imala i ja imam nešto. Kakvi? Neće. Hoćeš malo kakvi? Ma neću. Ma nema vezi, neće da razmišljam više o tom. Prošlo i čao, zdravo. Hladna ruka, no? Da. Te hladna baš ruka. Vidi meni koliko to toplo. Ne znam. Čega je to? Kako? Ne znam. Aha. Ozbiljno, nije mjesto. Cirkulacija mi je slaba, a tvoja cirkulacija je dobra. Misliš? Da. O koliko tebi je slaba, ti sve piješ i po protokolu i sve. Pa tako, nisam više ja kao pre. Operisana sam. Da.
Ja, malo ti, baš dosta hladne ruke. Kod da si bila na jednom kontinentu. Kako zove taj kontinent? Gdje je baš hladno? Antarktik. Bravo, Mijo! Ajde, sad gradove. A koji su sve kontinenti? Sedam ih ima. Bravo. Afrika, Azija, Antarktik, Indijski. Šta je Indijski? Sedam kontinenta, ponovo. Afrika, Azija, Antarktik, jebute, 7 kontinenta. Moguće da ne znaš. Afrika, tihi. Azija, Antarktik. Kakav tihi čovječ. Ne, tihi okean. Afrika, Azija, Antarktik. Ne moguće da ne znaš čovječe to. Nemoj me jebavat. Jer me jebeš. Mozak mi je stao učezno. Kakav mozak, jebute mozak. Da ga šutim u glavu. Afrika, Azija, Antarktik, rekla si. Da. Šta dalje, ima još 4. Pomozi malo. Šta će pomagat, Bog te, bo? Gdje živimo ti i ja? Gdje smo? Gdje smo? Da, na kom kontinentu? Na kom kontinentu se mi nalazimo? Na Evropa, kom? Evropa. Bravo, Evropa. Evropa. Dalje, imaš još 3. Azija. Rekla si Azija. Amerika. Ne. Ide... Kako ide? Kako? Dijeli se u dva. Šta mi pokazaš, kurac? Pokazujem to i to. Šta je to? Ameriku spomenula, to pokazujem i to. Nije sigurno kurac. Pa kurac vidim... nije. Ne može biti kurac. Da je kurac. Vidjela bi šta je kurac. Znači, Azija, Afrika, Antarktik, Evropa. Evropa. 4 komada. 4 komada. Pa, još 3 komada. Dalje, da, ti govoriš. Nije pojenta da ti ponavljaš moje riječi. Pomozi malo. Pa šta je da pomognem? Rekla sam Amerika. Ne znam šta je to! Pa šta je gore, šta je dole? Gore? Ja. Kod Subotice tamo. Jebati Subotice, ne, to je Evropa. To je Evropa. Ne, Amerika. Amerika, znaš šta je Amerika, druže? Amerika. Amerika! Da. Kad pokazuješ gore i dole. Šta može biti, ne može biti. Gore, šta je gore može biti? Šta može biti gore? Amerika! Pa sam rekla. Amerika, kako ide? Šta ide gore, šta ide dole? Zapadna. Pomozi mi. Pomozi mi, mozak mi je stao. Ajde. Zapadna Amerika. A šta je gore? Ne znam šta je gore. Mađarska. A gdje je zapad? Ajde, objasni mi gdje je zapad. Zapad. Zapad, ajde. Pokaži ti sad gdje može biti zapad. Sever, sever, zapad. Kakav sever, zapad? Bro? Sever je gore. Ja, i šta može biti gore? Severni pol. Ne mogu, ne mogu, ne mogu. Jute, sunce. Nisi me godinu dana učio. Gradivo se obnavljam. Kakav sjeverni pol, budala. Kakav sjeverni pol. Kakav zapad. Da ti kažeš zapad. Kakav zapad, čovječe. Ideš sjever i jug. Sjever i jug. A gdje je jug? Pa što, pokazujem to što ne kontaš. Pa sever, jug. Što nisi skontala odmah. Južna pogledi... Amerika. Ja. Bravo, Severna Amerika. Ja, što nisi odmah skontala. Bravo, to je 5. Je li 5 ili 6? A što nisi odmah skontala? Kad sam pokazao gori i dol. Ne kapiram. Ne znam. Ali ne razumijem. Je li moguće da je tvoja inteligencija toliko, šta je to? To je toliko sjebano. Nije to inteligencija. Pa šta je to? To je bolest. Šta nije bolest. Pa šta je? Reci. Obrazovanje. Pa pokazujem to gore i dole. Šta ima biti? Znam ja da je sever jug. Pa šta? Ali nije mi pala na pamet Amerika. Pa pričaš o Americi, ja ti kažem gore i dole.
Pa ja sam mislila da mi za nešto drugo govoriš. Za šta ne govorim, ne govorim sigurno za pećinci. Dalje? Dalje. Azija, Afrika. Evropa. Europa, Sjeverna Amerika, Južna Amerika. Dalje. Zapadna Amerika. E kuća Amerika. Sjeverna Amerika, Južna Amerika, dobro, Evropa. Dobro, to je što se tiče Amerike. Dobro, Sjeverna i Južna. Nema više. Evropa. Da. Azija. Da, Antarktik. Sve sam bravo to. Još koliko treba, još jedan? Da. Ne, još dva. Nema od tebe hljeba, majke, nema od tebe hljeba, ti si, gotovo. Ništa ne znaš, ništa ne kapiraš. Kako ne možeš skontrat neke stvari u to životu? Nismo obnavljali gradivo. Pa znam, nemoguće da ne možeš skontrat neke stvari. Ništa, nemaš pojma, nemaš veze o ničem. Kako tako je, vod, kako te ne zanima, da naučiš nešto u životu. Šta imamo toga? Pa imaš da znaš da su malo, bar malo obrazovana. Što znaš, ovdje sam prokomentar sam nešto. Znam matematiku, znam. No, kako matematika? Pitimo što hoće. 6 puta 7. 42. 7 puta 9. 63. 4 puta 4. 16. 79 minus 13. 79 minus 13. Nemoj ponavljam. Pa pusti me. 66. 67. Dobro. Dobro. Zaboravila dobro, sam. Čim ne znaš, odmah nije dobro. Najstrija znaš... računska operacija množenja i deljenja. Čim ne znaš nije dobro, odmah nije dobro. 17 puta, 8 minus 1, koliko je? 17 puta prepisuješ, 8 minus 1, 7. 17 puta 7, 10 puta 7, 70 i 7 puta 7, 49, 119. Volila bih da preživim, bar još jedno moći da ti vidim. Sama na ovom svetu. Zove Bunija. Doći će sam, nema potrebe da ga zovem. Evo. On se ne zove, on dođe. Puši, sedi na vas.